Nemoj, Tade. Treći sprat. Dobro je, digli smo te, nemoj molim te. Desno, skroz. Knockan. Sad, Ne, nećemo, Tare! Jebeli ti sunce, pičku malo! Nemoj, jebeli ti zato što ću te prvi! Te živi! Te mogu! Pa sad ćem, pa molim smoče. Izvini, ubit će me žena, nemoj. Izvini, nije mi ništa rekla. Rana nipa ustaja tam iza sna. Nemoj, molim te, Ado. Aj, Karlo, jednu samo livaj da hrapa malo uđe, aj. Ma neću igrao tako ću on igrao, što vam je baš? Pa malo će li... Ma neću, ba igraj. Pa jebi se, ja se tu zauzimam da lijepo može svako... Pa što ti tjeraš čovjeka da se zauzimaš? Pa ništa, onda kliknite ready, boli me kurčina više. Pa jeba. Aj, Karlo, man. Pita mene neku noć policajac, koja ti je boja kože? Kao ima plavi. Mislim da pita me za oči, a Ada se ovdje pretvorila u pudin kog se smijala. Dajte ljudi guzove otreste, koji me kurac. Bleee, prosi. Opet dvojice, šta je ovo ovaj uka? Hajde vama isto u zgradu. Bravo, i onda čistimo zajedno. Pa jabe. Ali nemamo luta, bravo. Šestorca na jednoj zgradi, nema puške. Bravo. Jesi tu ti? Jesam vrt tebra. Tebra, brata zebre, wow. Čuš to neko lonac vozi po cesti. Šta je to jebote, ja sam ovdje čuo. Čuš to neko lonac vozi po cesti. To je dobro bura. Aha, hoćeš pažnju, jel? E pa jebemo ti mater, a? And his name is John C. Ja ću ga udavit za ovo, ja ću ga kad tad vidjeti, udavit ću ga za ovo. Raspora od iskre usivača napravili. Kaže, izvin, kaže, išla sam dole. Pišat. Noge kod dječji grobovi, what the f***. Što si ti to digao brašno iza sebe, druže, pogledaj stream. Nemam pojma. What the fuck, man, pogledaj stream svega, gledaj. Zimske gume. Nije nego, da ti ne radi jedan klip. Kaj moj dida nije išao u školu, moj stari pešač u 9 km, ja samo 1 km, kaj evo moj mali izgubio daljinski. Gdje si? Ne znam. Aha. A šta šta? Mahmude. Brat moj. Mahmud. Eto ti Mahmude. Ispravam sudbina, brate. Evo ti, gledaj sad ovo. Hej, šava min aminin, fejra l'ketab il'ađmajin, fen šajet... Mahmud, da vas! Odi dizem! Ja dizem! Trčim, ne idi, vozi ti po vistu gore. Trčim ga! Požuri! Ne mogu, brate! Jo, vidi ovu! Pokivaj! Joj, majko, da mi tank! Šta onaj radi s tankom? Bandažu odma. Ode mi ba ljudi, ba tank ba. Jebuo te ba. Pa šta radiš Juka, pa njima si tank dao. U usta si. Ne, misle oni da je to, znaš. Sad će on udar po rodru. Misle oni da je to. Sad će oni sami sebi njega razvijeti. Opa, nestaje uzbrdo, nestaje te bra. Aj molim te Juka, dovesi tank, razvali će nas. Dobra vuča. Pa ne može, ba, evo. Daj ne seri da je očuo. Vidi gdje je očuo da sam ga htio toliko pustiti, pa. Ko me nokoba? Balik gore! Balik gore! Pošlujem P za snajper da koristiš dok ne nađeš nešto bolje. Čekaj, druže, ovdje neko je lima, ili si ti ovo luto sam? Sve sam ja to luto, braćala moj dobri. Ha? Reci. Joj, izvini, Ado, molim te, ser, sorry. Izgledam je puno. Jesam, izgleda da sam bio preglasan. Evo je lu... Opa! Joj... Gotov si sad. Ma nije to, nego nemam niš gore, neka... To je dokaz nepoštovanja, ja to mrzim. Ja se fino izvinim ko ženi i kažem, neću više, ona mi tu sere i lupa vratima. Jede govna. Gon se u kurac je, evo te led. Prvi se puno sam ne... O mačkama, evo. Kada
se, spojiš se na respirator, umreš. Spojiš se na respirator, odvrne se topla voda u... kak zove, u... ono, kak zove, u WC-u. Kad nije pamet. Kada je hijel. Nije nikako pamet. Eat every day, wake up. Nikako pametno, glupost, glupost što se radi. I, a, sve yes. Ovni brat, ja. Glupost, brat. Ajde, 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 ajde. Ajde, šta se radi. Dobro, dobro. Ajde, ma gdje je dobro? Oj, koliki stršljen, jebem ti sušu, piču. Čim da te ubijem, jebem ti daj pušku, Ado. Druže, ja sam njega udario, on je se raspao u dva komada. Idi u pizdu, mate, šta je ovo bilo? Sad je opet sezona stršljenova, sjećate se kad ja ne mogu streama dođe na kameru stršljenova. Ali ja visu mać, ja visu. Ono bilo sve od aspekta ovih donacija, sve od aspekta, to aspekte, brate moj. U veliki ovako, udarim ovako, znaš kako bi patio Smith Sniper, pak te zagla ovako, pak ti ga jednom rukom i ovim ovdje ovako. Sve, tucu, ovako, tucu, ovako, sve. Ugla. I sve, i dok mu hrskavca ne pukne, dok mu sve ovdje ne uleti, dok mu se sve... Okay. Oh. ...vak ne reščevrli. Bravo, džaba spostio 3 dana, bravo. Žuri, u čoža diži, to je rašaći. Ama, druže. Ja, nemoj sad! Ja, Jusuf, ali ja vi so mać. Ja, Jusuf. Bježi vam! Go. Ilam. Jebem li ti sušu pičku, jebem li ti sušu pičku, Ađa! Nemoj pikat! Bog ti dao, znaš da igramo safe, ja i ti, jebem! Uš, to me iznervira! Sušu ti je! Safe, pa on prvi pušao lika u kući. Pa morao sam zato što je nubara. Ali ovi nisu nubare, čim ste nokali. Ti si ipak pro player. Bravo, govori za njega pro player, a mrziš ga. Mnogo si zgodan, Yuki, bebo. Evo opet stršljen ušao. A sad ću ti jebat mater. Sam sekundu. Jebim li ti komplet gdje gošta imaš stršljen? Vim li ti mam? Čekaj. Ovo je samo bilo kaj ubedljivije. Opa, ljuti smo, a? Ljuti smo. A? Kako sam ti jebao mater? Tako. Ko te se neđe gore jebe mi mamu? Oj, vajko. Šta je smiješno? Nije smiješno. Jesi li ga? Jebo mater u pičku, znači pravim od njih sataraš. Musaka, druže moj. Srednja. Sjednje. Ulaze mi, vi znate da imam problem sa stršljenom. Ali dobro, ako je stršljen ova ima i ljubavi. Bravo, oni ti otruju te kad te ujedu. Ono! Malo kaki kurac za mene ovdje, Ađa. U ovoj zgradi. Pa M24 ovdje. Sad vi cijevi. Sto priskočio? Jesam. Ja sam kod tebe, tebra. Vanjska srednja bio na krovu. Eno. Ma kak ti skoči? Evo ga, trči! Dvojica trči! Kako ćemo im fakit nama? Opa, nećete daleko, opa. Drugar. Hitan. Trči! Ajmo na njih. Odošao. Ada će mi sad jebat sve. Znam da će mi jebat, znam. Ulazi, gleda sam se galamio previše. Nemoj, Ado, molim te. Nemoj. Ajmo za njima. Juka, još sam batak! Od pileta! Ja ne sudjelujem u nikakim... Nemoj me pojest, molim te! Nemoj me ti govor da li te pojedem, pa jel te nije bog sora se jedeš ili šta se gleda? Ja sam lijep, vid me ko nacrtan sam, nemoj me molim te pojest! Sad ću te spojest... Nemoj me klat, molim te! Ajde,
Ne, stvarno, mislim, ljudi, dosta je za danas.